Bliži se početak nove školske godine. Netipično za Srbiju jeste da će 1. septembar proteći bez štrajka prosvetara, ali će proteći sa novim, odnosno novi septembar donosi i novog ministra. Kaže da nije postao funkcioner zbog novca i želje za slavom, već da podigne posrnulo srpsko obrazovanje. Na koji način će to postići i koji su prvi koraci o tome? U temi jutra pričamo sa ministrom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladenom Šarčevićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje. I hvala što govorite za našu televiziju. Evo, mi smo negde u najavi već rekli da će 1. septembar proći neuobičajeno bez štrajkova. Da li je to zaista tako? Pa nije ni do sad bilo velikih razloga da mora da počne tako. Ali nekako, znate, uvek taj 1. septembar se dočekuje. Sindikat i ljudi koji rade u prosveti nisu osetili se podržani, nisu doživjeli su deo sistema kao da su bile polarizovane strane. A s obzirom da se ja pituje njih i sebe da li će reforme provesti samo ekipa ljudi iz ministarstva ili su oni glavni alat za to, naravno da jesu. I naravno da njihovi svi zahtjevi su bili vrlo razumni. Koji su to bili zahtjevi? Šta su to njihovi problemi koji su vam tada bili predočeni? Znate kako, pre svega je početak škole i tehnološke viškove, ono što njih najviše brine u ovom trenutku, egzistencija. A ako vi imate da će preko 9000 ljudi ostati viškovi, i to postoji izvesna lista i to se decenijama tako radi, da ti ljudi se prvi rasporede po prioritetu, ali negde imaju bojazni da ih neko zaobiđe pa da se naprave nekakve stramputice da ostanu onda i da brinu za egzistenciju. Tako da jedna od strategija koja će biti u okviru reforme je javnost rada. Jer da izaberete između toga da pravite insajdere, uzbunjivače ili da svi budu učesnici u procesu, znači dostupni informacija svega, i to će biti uopšte pravilo i za fakultete i vrtiće i ostalo, znači pričat ćemo o tome i kasnije, ali jednostavno sam ih pozvao da to iskontrolišemo zajedno i da obećanje. Znači neke greške koje su u toku leta bile su zaista greške i fer je priznati od onog koje je poslao neko tumačenje koje je bilo nejasno kada su u pitanju neki obračuni. Neko je usput zaboravio da nastavnici učitelji sa 6. stepenom su još živi i zdravi, ali da po novom zakonu nisu zaštićeni, a malobrojni su i pred penzijom, i to je svaki put u zakonu ostala ta klauzula. Pa ako oni ostanu viškovi, vama se dešava da po novom zakonu ne može niko da ih primi. Tako da smo našli rešenje u zakonu o radu, što je vrlo legitimno u državi koristiti sve. Primenjivati te zakone, primenjivati. Pa ja, pošto sam izašao na tržište, ja sam to morao. Pa sam brže učio i brže se kretao. I drugi zahtjev je oko obračuna, koji su takođe bili nešto u domenu greške koje se javilo na Trezoru i gde su mi sa Ministarstvom financija odmah reagovali. Rečeno je da je to tehnička greška i da je to nova metodologija obračuna plata po novom zakonu o radu. I naravno da to znaju dobri ekonomisti kojih ima po školama. Čini se da je taj sastanak zaista bio dobar, jer su, opet, to nije toliko često izneli pozitivno mišljenje o vama. Da li to znači da vam veruju? Na koji način ste zapravo, evo... Pa ja mislim, ovo posljednje stavke ključa reči je poverenje. Znači, jedna od teza kojom sam ja i startovao da ovo prihvatim da radim, jeste da povratimo poverenje, jer ako pitate roditelje, sigurno će znati da nabroje bar 10 problema koje ne vide u obrazovanju, ako ne i više. Ja kad sam odlazio profesionalci, ja sam dao mnogo više, mi smo imali 500 teza koje trebamo da popravimo, postavimo drugačije i onda u praksi to uradite. I ako ste praktičar, a to je već sad opšte poznato, ja nisam ministar koji će doći iz nekog kabineta ili iz nekog javnog preduzeća, ja dolazim iz učionice, iz prakse, s terena. I znate zapravo šta? Znam sve probleme, bio sam i predsednik sindikata, bio sam višak tehnološki isto koji oni i znam kako da rešimo te probleme. Mi nismo suprotstavljeni. Drugo, ne znam da lažem, tako da s te strane, znači, poverenje sigurno ima početno. To ne znači blanko. Znači, da to ćemo čekirati, uspostavili smo stalnu liniju saradnje, jer nam trebaju ljudi. Znači, jer oni će biti, znači, s nama tim koji ćemo objasniti drugim zaposlenima, nisu ni svi zaposleni u sindikatima, ima i mali sindikata i nepovezanih ljudi. A drugo, strategija ukupno primene reforme, jer ja ću vam reći, zaista reč reforma i meni para uši, ona će biti po meni korišćena u buduće kad se bude prepoznala i kad javnost bude shvatila te neke korake koji se vide. Za sada govorimo o poboljšanju prilika u srpskom obrazovanju. A kada te koraci i ta poboljšanja mogu da se... Odlično pitanje. Znate kako, neću da vas uplašim, da ne bude da se odmah vadim. Znači, ozbiljne zemlje, skandinavski modeli, da ne pominjemo pojedinačno ni jedan, koji meni jesu donekle uzor, ali sam dosta toga ja crpao iz nekih naših dobrih tradicija i jedna dobra kompilacija tih rešenja je na pomolu, ali to treba da zaključimo zajedno. I zaposleni, i roditelji, i ljudi koji se bave ovime, recimo, uprava, država i tako dalje. I četvrta kategorija u tom procesu su učenici.
studenti. Obično sve zbog njih, oni su zaobiđeni u pitanjima, da li im je teško, šta ih nervira, da li je stil rada nastavnika adekvatan. Oni treba da budu u procesu evaluacije. I to je nešto što je isto novo. I kad se sve to detektuje i kad se napravi jedan proces, odmah da kažem, strategija razvoja obrazovanja Srbije je jako kvalitetna. Ja sam juče pozdravio profesora Ivića, koji je jedan od nosilaca Bardova srpskog obrazovanja. I zahvalimo se jer imamo dobru platformu. Naravno da je dorađivana 2012. pa treba opet da se doradi i ovaj akcioni planovi postoje. Zašto nije primenjivano? Ja sam stalno kritikovao, rada me stigla ta kritika, nije bilo izgleda menadžera, praktičara koji to treba da naprave alate, detektuju i da krenu posao. Da iz tog nekog početne tačke penju se da te vrtlog se zavrti. Znači, realno je 8 godina prva faza reforme. Mi smo sada tek u najavi te priče, jer je ovo što sam ja prepoznao kod premijera, a to je da je on stavio obrazovanje na visoki prioritet. Jeste, to je jedan od prioriteta. To je početak svih početaka. Znači, ako svi mi koji učestvamo, a to je celo društvo, znači svi porodice, znači ovo je opšte zajednički projekat, države koje su to uradile, one su krenule napred. Onoliko uloženih i sredstava i svega drugog i značaja ka tome doneće da to zvano uspe. Ako je, kao i do sada, bilo samo formalno, bit će blef, zato nisu uspevala. Pa to je samo da ne ostane to formalno i da ne ostane, kako smo rekli, blanko, nego da zapravo da se krene, da se napravi taj neki drugi, treći korak. I vi ste stupajući na dužnost rekli da želite jednake uslove za sve, odnosno počeo od predškolskog do akademskog. Pa znate kako, nekako niko ne vidi širu sliku i svako gleda ono gde je zainteresovan, da li moje dete u vrtiću ili na fakultetu ili tako dalje. I svako ima neki drugačiji interes. U stvari, prvi interes koji država treba da uzme i da se bavi strategijom uopšte obrazovanja, pa razvojem i reformama, tako što će pogledati kakav je obuhvat obrazovanja. Znači, mi imamo strašno loš obuhvat van urbanih centara od samog preškolskog nivoa. Upravo to. I to je neka mantra koju mi mislimo da je super dete da se igra, pa čak i gleda televiziju i da mu uvalimo neki iPhone u ruke, to je super. Rana pismenost počinje u celom razvijenom svetu od 3 godine. Obuhvat dece od 3 do 5,5 godine, nešto što smo mi zanemarili, naročito van velike urbanih centara, gde smo negde na 40% toga, a u centrima oko 80, Bugari, Rumuni su 80 i u tim zonama. Što smo mi to zanemarili? Što nismo se... Pa nemamo prvo kapacitet. Preškolske ustanove su sada prioritet i dugo godina znaju radnici u preškolskom nivou da su oni tretirani čas, socijalac, čas. Oni su tek skoro priznati kao sastavni deo obrazovanja. I to je realno. Znate, u celom razvijenom svetu i model koji sam ja stvorio, koji je u sistemu IB škola, počinje i govori o jedinstvenoj školi doakademskoj. I sve možete podeliti na doakademski i akademski nivo. Znači, ona se razvija od 3 do 19 godina. Nemate takve podele. Znači, to je jedna priča i tu će biti ozbiljna sredstva Svetske banke i to je jedan od prvih koraka uključena da se ta mreža ustanova preškolski osnaži, izgradi, da nema ovih čekanja, da nema drugih... Vi ste razgovarali sa direktorom Svetske banke ovde, Toni Većin? Za kratko vreme mi smo uspeli da razgovaramo sa desetinama bitnih ljudi. Čuli smo da je bila gužva, odnosno čula sam da je bila gužva u vašem kabinetu, da ste kako ste uspeli u toj jednoj radnoj nedelji sve? Pa znate kako ja tako radim celog života. Ostali su morali da shvate i jedan broj ljudi iz kabineta se vrlo brzo uključio. Odgovoran dinamika, ja nisam tipičan ni ministar, ni sam bio tipičan direktor, znači ja zaista to radim strašno brzo, moji saradnici moraju to da nauče. I svi su nauči da ne ulaze sa stavom na to ovo ne može. To je jedna birokratska pojava. Ja znam da ne može, znam kakvi su zakoni. Ali kažem, ajde kažemo da ulazak od mene u prostoriju počinje sa evo možemo ovako ili ajde nađemo načina. I jednostavno su promenili prvo to što se zove, promenili smo nekakve kolegijume gde sedi 50 ljudi. To je ogromno ministarstvo. Znači, 37 imate bliskih saradnika i to je neki uži kolegijum. Čekajte, kolegijum 50-oro sedi? Pa, recimo, sedi bar u Beogradu na prvom mestu oko 30. Znači, to je. I tu neko ne treba da sedi, neko sluša nešto što ne interesa druga. I pravit ćemo drugačije konfiguracije. To je posljedna tema. To je ovako nešto za interno. Dobro. E sad, jedan od prioriteta je to dualno obrazovanje. Ako se ne varam, trenutno u Srbiji postoji 14 škola gde se primenjuje taj model. Ja mislim, 15. Da, sam ja ovaj što 14. Pokazuju se dobri rezultati, ali šta treba uraditi s obzirom i kad vidimo neke primere u Austriji, u Švajcarskoj, da su to dobri primeri, kako to primeniti u Srbiji? Pa vidite, to je nešto što će ići i brzo i sporo, kako god se gledalo, ali će morati da ide. I to nije nešto što mi ne znamo, ali moramo da uradimo drugi način. I čućete mnogo mišljenja kao i mnogo trenera koji znaju kako treba reprezentaciju stvoriti. Da, pa mi smo imali to. Jesmo, ali ne na način kako savremeni sve to postavlja. Vi ste imali da socijalistička država
formira mrežu škola koja dan danas po tom režimu postoji. To nije demontirano. Znači, kao da ima u Beogradu 250.000 mašinskih radnika ili fabrika, ali takav je mreža škola, to mora da se promeni. To je šansa za dualno. U tom modelu ste vi trošili mnogo sestava da izgradite halu, da kupite mašine i da počnete da obučajete decu u školskim radionicama. Sve to košta, ali ajde, to je čak manji trošak, verujte, nego ono što gubite tako što taj radnik, mentor, kao dobar majstor, treba da obučite mlade učenike i da mogu da odu spremni u fabrike da rade. Posle 50 godina on je zaboravio i on je demodeo tehnologije. Njega je pregazila tehnologija. Znači, tako da ono što on stvori je neupotrebljivo i tu gubimo sve. To je bila ta naša praksa koju se mi pozivamo. Sada je učenik u proizvodnji od početka. Ali tu odmah ljudi da ne sveti, to će biti jedna vrlo ozbiljna strategija da u svesti građana damo do značaja da je radno angažovanje nacije poželjno. A i roditeljima? Naravno, roditeljima, ali znate kako, roditelje ja ne krivim, oni su imali nametnuto stanje stvari, oni svoje deci žele najbolje i to su misli da postižu izbornom školi samo. Ali ako vi kroz dualno obrazovanje ostavite najkvalitetnijima da brže krenu ka studijama i da zarađuju, da zaista danas automehaničar ne prelazi automobilu bez računara. I gospodin je čovjek, visoko je plaćen, a posle može studirati mašinstvo i da bude konstruktor. E, ako pravimo takav jedan sveobuhvatan model, gde nije samo reći će pravimo radnike za jeftinu radnu snagu, ne, pravimo elitu. Ja sam se bavio elitnim obrazovanjem. Tako da dualno obrazovanje će radit ćemo intenzivno, punim kapacitetom, da prepoznaju pre svega poslodavci. Sa komorom imamo sastanke toku iduće nedelje, da napravimo portfolio mnogo bolje u Srbiji nego i 15 ustanova. Već sada imamo 4-5 novih predloga i idemo da iniciramo ljudi. Šta je meni jako važno, osim velikih sistema koje dolaze kao strani investitori, zaboravljamo da je veći broj firmi osnova malih i srednjih preduzeća. Da pokušamo da ove školske radionice postavimo kao da su dualne modeli i da pozovemo malu privredu i srednju da iskoristimo to što imamo. Dobro, a kako ćemo da poboljšamo uslove rada u obrazovnim ustanovama? Pa vidite, tu imamo za sada već jako dobru priliku u prošlom sazivu. Ja sam pohvalio i moje prethodnike u nekim segmentima. Došta je ušlo i donacija, došta je ušlo kredita i mnogo se izdvojilo to. Svako ko prođe po Srbiji vidjet će da su škole one najugroženije renovirane, sređene. Čak smo uticali da se jedna peša škola ubrza jer bi bio problem da počnu sve sa radom, a to je pa posebna tema. I tu se svašta popravlja. Popravlja se sad u sledećim tranšama i dogovorima i onome što će se otvoriti i poglavljima koji će u prosveti biti čak prvo i u nauci otvorena, a čak prva zatvorena. I nama i tu imamo najvažniju ulogu i obavezu da se, što kaže ta priča, evo pokaže da može i to. I tako da je to mnogo, mnogo posla, turbulentno je, a onda imamo i razne fondove koji su sad namenjeni, pre svega obrazovanje. I Evropa ovo prati. E sad, to će otići najvećim delom na opremu. Šta je bio među korak, nisu se ljudi obučavali i zaboravljeno da to prvo kreće od ljudskog resursa. Tako da tu moramo da stignemo i da to poradimo. Tu je bilo dosta promašaja. Dobro, o tome ćemo sigurno pričati. Rekli ste u prvim izjavama da uvođenje eksternog ocenjivanja na svim nivoima, šta je to eksterno ocenjivanje? Pa vidite, to je ona glavna poluga koja će biti jedna od tačke razgovora sa svima. Ako imate nezadovoljnog nastavnika zato što misli da je njegova ocena jako kvalitetna, ili imate onoga ko misli da Bog zna za 5 Tesla, za 4, on za 3, a ostali za jedinicu i dvojku. Čekajte, to su nama govorili to govori dan danas. U Nikoli Tesla. I tako dalje. Znači, kada dovedete da imate najbolje modele, da je ocena odraz neutralne procene znanja, jasno, onda se gubi taj rivalitet, gubi se korupcija, gubi se svaki nivo da neko preceni ili poceni nekoga. To je civilizatsko pitanje. Razvijeni modeli to imaju i onda je to glavna stvar. Vi imate glavni alat, znači možete vrednovati znanje, a sada imate tu mantru da je mnogo vukovaca, mnogo nus pojava koji se javljaju iz ove kategorije. Zato je to jako glavna poluga. I znači, kada će to početi da se... To je nešto što je već u nekim malim modulima pripremio, započeto. To je prvi moj razgovor sa zaposlenima. Oni će vidjeti benefit toga. To povlači drugu kategoriju, to je ova priča kad krenete iz tačke pa pravite reformu, onda to dobije, znači, ne neki grafički izraz kao neki tornado koji mora da se penje i onda skupljate sve za sobom. Znači, tako da tu morate brzo da to sve povezujete, da svaka komponenta obrazovanja, svi učesnici shvate da dobijaju. Znači, da sad je bilo, nećemo ovo, pobuniti se ovi, izgubit će privilegije oni. Ali ako shvate da u dugoročnom smislu, čak i srednjoročnom dobijaju, onda ta priča ide usprto. Pa znate da je najteže naći saveznike za sve ovo što ste vi sada... Mi smo za 6 dana našli gomile saveznika.
Evo, ako smo sindikate našli i pozvali saradnju, pa to su saveznici zaposleni. A tek smo otvorili neka polja, a tek otvaramo bitna polja. Koje su nikom interesu. Zašto bi svi bili plaćeni isto, recimo? Znate, da li imaju zvanje? Pa nemaju. Sve druge, pa čak u ministarstvu imate zvanje. Pa bilo je nekad u staroj Jugoslaviji, ima u Sloveniji, ima u IB-u, ima u mnogim drugim sektorima, imate zvanje. Pa onda ako osnažite te ljude koje dobro rade, pa ako kvalitet ustanove koje se već počeo da radi ovde u nekom manjem uzorku, kao eksterna ocena škole, svi će se truditi da imaju veću ocenu jer participiraju za veći novac. E onda nema, ne mogu da me plate koliko malo radim. Znate, onda taj koji malo radi u dobroj ustanovi, on će biti manje plaćen. Biće u nižoj kategoriji klase, a onda možemo se izborimo sa ostalim korisnicima budžeta gde smo mi to prema platnim razredima. Zašto nisu uvedeni? Ja ih imam uvedene u mojoj firme već 10 godina. E dobro, a sad kako se bliži 1. septembar, znate, o tome mislim da je nedavno pričao i premijer, krenut će da se žale kako su teške torbe, kako imaju puno da uče, kako... Šta ćete vi da kažete? Pa evo ovako, za 6 dana ja sam već nabrao šta sam sve počeo. Pa baš sve greh je da uzmem iz svih perioda, ovo traje decenijama, bio bi kao čudo u šarganu, znate, da preuzmete sve ljudske grehe oko sebe. Znam i te probleme. Postoji, verujte mi, kategorija koja se zove modernizacija škole i digitalni procesi. Kada vi imate mnogo štošta što ne morate trpati u štampu, nego ići na... Kod mene deca koriste tablet, računare, nastavi 4-5 godine. Kod mene, kažem, u nekom sektoru koji sam do sad vodio. Znači, mi smo obučili ljude za to. Mi imamo ozbiljan ciklus uvođenja informatike koje nije uspelo sad u osnovnoj školi. To je necivilizacijska priča. Niko nije rekao glavne razloge zašto se to desilo. Rekli su sporedne. To je tema za sebe. Ali i premijer je obećao i ja smatram da to ne može se desiti, da do godine nema. I, znači, mnogo to ima podpitanja koje ja dao kvalitetnije odgovore. I pitanja i podpitanja. Znate li šta vas čeka? Ako želite da prvu vašu tezu poverenje potvrdimo, znači, evo, ja sam neko ko mnogo toga zna, a otprilike što ja ne znam, znam ko zna. I takvi će timovi biti. Moje da dam energiju, moje da to ubrzam, moje da prepoznam kvarove, da postavimo priču kako treba i da ta energija pođe. Ako dobijete poverenje, novu šansu, ja sam sad pripravnik, sve sam radio, to sad se ne važi. Tako da onda to može da ovaj krene uzbrdo. Znači, za svaku ovu priču postoji realan alat, nikakva tajna nije i svi će biti u prilici da kažu svoj stav, svoj predlog, ja sam gomilu. Znači, moći će da pričaju sa vama, biće otvorene vrata, biće te otvoreni ne samo i za sve njih, nego i za medije. To sam isto rekao, jer otvorenost o radu i javnost o radu je jedna poluga uspeha. Priprema se centralni portal Ministarstva prosvete, gde ćete imati sve podatke. Znači, uslov finansiranja ustanove je da mora da stavi podatke na portal. Tako da onda se zna sve. Da li je neko izdavao prostor pa nije prijavio, onda će svi moći da to snime i uporede. Da li je neki fakultet upisao, ne znam, 500 studenta, završava 100, studiraju 150 godina i kad se zapošljavaju, gde i kojim tempom? Imate fakultete gde se zapošljavaju još kao absolventi. A što bi mi kao društvo finansirali ono što nam ne treba? I u kojoj meri? Ima šta je strateški, ima šta je... Znači, odgovor na tržište. To nije populistička priča. Znači, imate ovde u kategorijama i stalne prekvalifikacije do kvalifikacije, ona ide uz dualno obrazovanje, potrebu da znate šta se dešava u svetu i kako tržište funkcioniše. Pa dobro, naravno, to nekako... Naravno, i nauka je nama ovde dobra karika i moramo da osnažimo naučnike. Oni očekuju da se konkurs za nauku odblokira, ali bilo je to mnogo tehničkih i drugih razloga. Šangajska lista, mi smo među prvim ljudima pozvali i otišle noge i profesoru. Vi ste među 300 najboljih svetskih univerziteta, tako? Između 101 i 300 tog. Znači, to je negde u prvih 300. Znači, to je veliki uspeh, ali samo Beogradskog univerziteta i okviru njega određenih fakulteta je pojedinaca. Znači, to je jedna referentna lista, vrlo cenjena u svetu, ali ima i drugih. Ima i drugih modela. Znači, ima štošta, kada govorimo o reči koje smo za kraj ostavili, to je kvalitet u obrazovanju. Šta nam je sa Niškim, šta nam je sa Novosadskim, šta je sa privatnim? Kroz taj portal će oni moći ravnopravno da kažu kakvi su njihovi rezultati, da nije mantra da li je za pare diploma, te pokazat će podaci, vrlo objektivno. To je taj prilaz celoj priči tako. A to krenemo od poštovanja da bi došli do kvaliteta i na kraju to je to neko obrazovanje i znanje koje vam niko ne može oduzeti. Jasno, ja to celo veka mislim da sam prošao sve faze, da sam bio nastavnik, vaspitač u učeničkom domu, profesor u srednjim školama, direktor državnih škola, osnivač za državu nekoliko škola, patron nacionalnih manjinskih škola, pa onda neko ko je napravio firmu za konsulting obrazovanju na privatnom tržištu, pa napravio mnogo firme. I onda se ja sve to primjenjivo znao. Sve znate. Tako da za mene ovo nemoguće misija šesti deo, ali mislim da znam kako ovo treba i mislim da to poverenje koje je sad nužno i savezništvo koje sada pravimo sa svima
imate armije od 2 miliona roditelja koje niko nikad nije uvukao sistem ozbiljno. Samo nekakvim delegatima koji vrlo često ne obavezuje posao. I tu ide jedna zaista ozbiljna priča, ali ja čekam da čujem sva mišljenja, da onda zajedno dođemo i to moramo brzo. Mi ćemo sad to neke zemlje koje nam beže nekog godina stizati mnogo brže. Eto, to mogu da garantujem. Dobro. Dosta, ministri, vi imate planova i ciljeve ispred sebe. Pratit ćemo rad Ministarstva prosvete. Vama hvala što ste evo prvi put za našu televiziju govorili od kako ste stupili na mesto ministra. Ne čeka vas lak posao, ali ja verujem da ćete ono što ste naumili ostvariti. Pa uzbudljivo u svakom slučaju. Da. Hvala vam puno još jednom što ste bili gosti jutarnjeg programa. Idemo na kratku pauzu, onda novi gosti u studiju.